Zdravo svima, kao što vidite pribor je spreman, znači krećemo sa novim radom, dobrodošli nazad na kanal. Danas crtamo buket cveća u jednoj staklenoj vazi, nadam se da će vam se svideti. Radimo suvim pastelom u olovkama, bit će tu raznih boja cveća. Ne zaboravite da zapratite kanal, da kažete da li vam se sviđa I da dajete predloge naravno. Pa da krenemo. Kao što vidite, deo slike sa cvećima je skoro gotov. Sad prelazimo na vazu, staklenu vazu. Biće tu puno lepih detalja I ocijeja. Pa krećemo prvo sa belim I što svetlijim površinama. Ok, pri kraju smo rada, cveće I vaza su gotovi, nadam se da vam se sviđa, ali dodat ćemo I senku na kraju, da bi se dobio onaj 3D efekt I da bi bila potpunija slika naravno. Okay, drago mi je da smo završili još jedan crtež zajedno, nadam se sviđa, ako vam se sviđa lajkujte I ne zaboravite da zapratite kanal, vidimo se uskoro sa nekim novim još lepšim crtežom I kao I uvek još samo potpis.
toliko.